Pozdrav dragi ljudi, oko mene je gužva, ne znam koliko ćemo se čuti od govora drugih ljudi, žubora vode, gradilišta, popravki, ali čućemo se koliko toliko. Ovaj video će biti kratak jer u toku jula meseca sam pročitala samo jednu knjigu, jedva 1,5. Jedina knjiga koju sam pročitala u celosti je Vreme prezira od Andrzeja Sapkowskog. Ovo je 4. deo serijala Veštac, a 5. knjiga iz tog serijala koju ja čitam. Knjiga je na početku bila veoma zanimljiva, dešava se prevrat, izdaja, Geralt i Ciri bivaju izdani i Ciri kako bi se spasila polazi kroz pokvaren portal u Galebovoj kuli, ne znam se gde taj portal vodi, i ona završava u pustinji. Knjiga je skoro do kraja bila odlična, ali tu negde pred kraj mi je izgubila nit, nekako nije mi bilo to. Kretno je da se priča samo o Ciri, a ne o Geraltu. Jedva sam čekala naredni deo Lastoviću kulu da popravim utisak. Nije mi se popravio utisak, Vreme prezira sam pročitala za par dana, a Lastoviću kulu sam vukla ceo jul, nisam stigla ni do polovine. I vreme je bilo nikakvo, časoluje i knjiga je bila skroz drugačija. Uspela sam da stignem do 6. poglavlja, ali više nisam imala koncentraciju, ali 6. poglavlje već deluje zanimljivo. Nadam se da ću Lastoviću kulu završiti do kraja avgusta i onda ću u narednom videu pričati više o njoj. Blagodarim što ste odgledali ovaj kratak video. Nadam se da ćemo se čuti pored svih zvukova. Vreme kiša možda će pada, možda neće. U svakom slučaju vidimo se uskoro i zdravo!